Evo, Stevan Mojsilović, danes gostovanje u Celju, na koncu remi 0-0, zadovoljni? Pa zadovoljan sam bodom i to je prva nerešena naša, jer do sad smo bili jedini u ligi koji nemaju nerešena, ali svakako da postoji žal za pobedom koju sam siguran po prikazama zaslužili, bili bolji od jedne izuzetno dobre, brze ekipe Celja, neugodne. Mi smo danas bili bliži, imali 2-3 situacije jako dobre, imali još situacije koje smo morali bolje da rešimo i sad bod je bod, a to što nemamo 3 boda je opet ista priča koja se ponavlja za utakmicu, ali momci zaslušuju sve čestitke, ponosan sam na njih kako su izašli, kako su hrabro izašli, kako smo imali tu transformaciju u 3-4-3, kako smo protivnika na taj način iznenadili. Ponosan sam i siguran sam da će u danima koji dolaze naporno, kvalitetno raditi, već smo i sinoć na tu temu i radili, i pričali, i analizirali, tako dalje. Vidi se još jedan pomak dalje, tako da bih rekao da mi, što se prvenstva tiče, guramo u jednom istom ritmu, a da li imamo nekad bod, evo prvi put bod ili 3 ili izgubimo, pre svega zavisi od naše realizacije. Naravno, crna rupa je kup utakmica, ali da se mi bavimo prvenstvom. Po slabem tednu je ta točka zelo dobro dela tudi igralcem, verjetno. Posle 2 poraza nije lako podići ni jednu ekipu, ni Real Madrid se ne diže lako posle 2 uzastopna poraza, a ne mi u Domžalama. Zato i kažem da sam ponosan, da vidim jednu odlučnost kod igrača i pre utakmice i sinoć i na treningu i da se to danas vrati i da svi vi koji nas pratite iz utakmice vidite da je to zaista tako, a da sad za gol se igra. Gol nekad dođe, nekad ne dođe, mi radimo i na tome i verujem da će i doći u danima koji dolazi i bolja realizacija i da će momci još više dobiti na samopoznanju, ali po danas prikazam da zaslužuju sve čestitke. Nedeljo prihaja Aluminij, ki je danes premagal Triglav za 1-0. Pa eto, to su znači tvrdi protivnici, mi smo njih tamo pobedili 1-0, rešava jedan gol i oni će doći tvrdi, da igraju protiv nas zatvoreno, imaju dobrih igrača koje pre svega predvodio naš bivši igrač Drvenšek. Nijedna utakmica nije laka, svaka je borba do kraja i u takvom miljeu, u takvom prvenstvu kao što je ovo, izuzetno jako izjednačeno, sem jedne naravno ekipe Maribora. Igrači mogu da budu samo srećni, oni napreduju iz utakmice u utakmicu i nisu ni svesni koliko dobiju ovakvom utakmicom, koliko dobiju svakom utakmicom koju pošteno, znači osnovno je da pošteno odrade svaku utakmicu i onda se nekad vrati, nekad se i ne vrati, a mi smo danas zaista pošteno odradili ovaj meč. Hvala lepa, srećno. Hvala i vama.